Veliki pozdrav vidi za Davida, veliki pozdrav vidi za Saru, veliki pozdrav vidi za Jasmina, veliki pozdrav vidi za Ivana, veliki pozdrav vidi za Ajdina i veliki pozdrav vidi za Lanu. Tako da, brat moj, braće, ukoliko i ti možda želiš pozdrav u nekom od sljedećih videa, link mog Instagram profila je dole u deskripciji, zaprati me i to je to. Wow, veliki pozdrav svima, moje ime je Šone i dobrodošli bratine u novi klip. Danas, brat moj, igramo Bravo Starsa i sa nama je niko drugi nego... Impe buraz moj, dobrodošli svi novi lido, like. A? Šta? Šta ti konju jedan, šta sam ja šta? Ljudi moji, znači lajkujte ovaj video, pretplatite se na kanal i svi vi koji to uradite, dole u komentar hashtag jesam i dobijate srce na komentar. Naravno i obavezno, ali obavezno upalite to zvonce, znači bez njeg se jednostavno ne može. Znači, kao što sam rekao, igramo Bravo Starsa i vidjeli ste po naslovu klipa šta je se desilo. Znači imao sam neki, hajde da kažem... Šta se desilo? Pa dobio novog Brawlera, pa baš nije ne... Ja bi buran! Ma šta, baš nisam rekao. Pa nisam znao. A, ne lažeš da li dobio. Života milog, znači imao sam jedan... Ovo je već... Lajkujte video. Stani. Lajkujte video, logično. Znači, već treći klip, ja dobijam brat moj Brawlera, znači to je... Nešto ne valja, nešto nije u redu, ali sad se svi vi pitate koji je to Brawler, što ne... Pa šta je to, jel tako? Tako je, brat moj. E pa, dobio sam... Ajmo mi odigrati jedno, znači normalno, to jeste jedan Robo Rumble, znači odigramo jednu partiju i onda posle idemo igrati s tim Brawlerom, šta ti misli? Uj, može. A vi, braćo moja, lajkujte ovaj video, probajte pogod dole u komentarima, ali nemojte čitovat da ste prebacivali ili nešto. Znači, od prilike napišite dole u komentarima, znači šta vi mislite koga sam dobio, a sad ajmo na jednu brutalnu partiju, Robo Rumble-a naravno. I evo nas, brat moj, inače, kao što ste mogli da primijete, Impe malo... prehlađen, razumiješ, čovjek se razbolio i je... Ali ne vezi, znači lajkujte video u to ime. Šta je ovaj, nemoj mi AFK sad, jebem te usta. Idemo obort svjetski rekord, Impe, da li si spreman? Svjetski? Koji je rekord? Pa ne znam. Ne znam, ali ima možda... Nek bude 6 minuta, znači pišite, znači vaš najveći rekord u Robo Rumble-u, znači meni Impe tu je 5.45, znači 5 minuta i 45 sekundi, malo prije smo ga oborili, što je fenomenalno, okej, o, Impe šuti, a sve ofu. Et višće ovog kolta retarda. Jebem ga u usta u lavku. 3%, joj, majmun jedan, majmun. Šut, ne vezi, moramo se koncentrati sa Impe, znači brak moga. Sanuć se malo. Ma budi ozbiljan, šuti. Opa, drži budalu. Idemo, stani bolan, nismo rekli koliko ćemo lajkova na ovom klipu jedno. Pomogli bi... 8000 lajkova. 8000 lajkova, brat moj. Tako da, obavezno svi lajkujte, znači obavezno svi lajkujte. I pogledajte prošli video, zašto? Pa zato što je prebrutalan, ali je što ne izjebo. Zašto? Pa ne pitajte me ništa. Znači, jebi ga... Objavio ga kasno, šta ćeš? Objavio ga kasno i dosta vas nije vidjelo taj video, jebaj ga šta da se radi. Tako da, obavezno pogledajte prošli video. Koji je zapravo Minecraft preživljavanja, šutim pe pričao. Šta je bilo? 5% nam očilo već. 5% nam očilo, po miliju je prerano. A hajdemo na početku, ništa ne znači. Pa ne znači, ali je prerano, brat. A šta ćeš? Okej, to će... Miš, ova će da pogine tako brzo, čovječa nije humano. Oj, ajde, pa nas dvojice sami igramo. Pa ja, ajde, vidiš ti to. Ja nam da verim. Ovaj kolt nije normalan, znači... No, retard glupi, autor, barem. Pa ja ime mu sve govori, znači ime mu sve govori. Oj, drži ovu, alo! Šuti, znači dvije, nisam te rekao koliko sam stavio etiketa, tri brat, nije tri, 15. 15 etiketa je što ne stavio, moramo definitivno, moramo, znači treba nam još minimalno, pa jedno dvije i pol, realno gledajući, da barem nešto dobio, i na kraju naravno ovog videa ćemo da otvaramo te kutije, ali moramo... Ti tu postavljaš na loša mjesta, šut, šuti bolan, šut, nemoj me niš pita, pa ja gledam, budalo da ja imam health up, uz to što vi nemate. Opa, šuti govna, jedno šuti. Vidio, ovaj pucao prazno, šta je? Pa nema, pa čekaj me, o, Impe. Gotovo smo mi, nema ovaj... Čovjek je što se kaže mentalac. Ne, malo ja reći. Ajde bolan, Colt igra, jebem te u usta, igraj. Joj što ne volim, nemojte brat, ne nikad ovo rad. Znači ovako kad vidim oće li neće li igra, vidi šta radi čovjek.
Pa jevo znači, te mrva, pa bježi odavde. Dakle, težinoć, one brazvoje. Oj, evo velikog, drži. Drži biga, big. Drži bigija, bigi. Bigi bježi u pičku, bježi jevo te sud. Bigi, on se bigi zove, vidio od šopu. Šut, dobro je, sve u redu. Bravo, ajte vam, ne možda mu ovdje ništa, realno, ovo je uništić. Opa, idemo uta. Opa, ma lagano, hashtag impi što ne projevi dolu u komentarima, znači ćemo jedno pa 15.000 ovaj komentara, serije što ne može biti 15.000, mada može biti 15.000, što ne može? Ma što da ne? Što da ne? Ma znači bukvalno, spamujte dolu u komentarima, znači slobodno, znači idimo na što više komentara na ovom videu. Ono, vrijeme nešto sporo prolazi. Šuti, ja gledam jebute sunce. Već 3,5 minuta, mislim tek 3,5 minuta. Pa tek 3, ja, šuti. A konta ima i 4,5. Ne vezi, polako ćemo, slušaj Impe, moramo malo taktički igra, brat mu. Znači taktički, slušaj, ti idi ispred, ja ću biti iza i lagano, oj, fuck. Ovaj šupak nije što igra. Vi morate na long range ubiti. Pa Impe, drži ga, pa ti vi, ja te vičim, sad taktiku ti stojiš tu. Aj evo te, odmah na početku je počeo jebava taktiku, ne vezi je braćo majko. Ja! Pa ti, pa izjebao s taktiku, šut, neće ba. Ma neće ba, ništa se viče, ne budiš one tu, brate moj. Ubio govno. Opa, sad je opasno, odavde ako se izvučemo, bit će dobro. Odavde ako se izvučemo, postoji mogućnost da uđemo u petu minutu, ali, pazi. Već je 4 minute. Sve na svemu, mi smo dobro izdurali s ovom budalom. Sve na svemu. Pa ja. Sve u svem, pa tu sam htio. O, evo ga, robot je došao šali. Oj, šuti. Ubij ovog, ubij. Šuti, tu, tu. Odjela po robota. Vidi, ubij ga jebote on, ajmo sad, robija. Oj. Ne, dobro. Ozi šali, budalo. O, vidio robija što izbjega i jebu se. O, prejak je, prejak robot. Ma, udri. Moram, oj. O, djece spolaj ovi. Kako ovo, nemoguće, brat. Nije, nemoguće da se ovo desu. Pa kad će se ovaj spun? Okej, samo polako. Pa! Šuti! Ne vidiš ti to. Hajde, ubijte ga, šole! Mrtav je on. Oj, fuck. Ne mogu ja sam. Hajde, spunaj se im. U, vidiš što ne izdržao smo puno. Pa šuti, ja tebi kažem s ovom budalom igrat. Znači, ovo je premija da smo ovoliko izdržali. Ne! Opet. Dobre, šut, tu smo mi. Aj, molim vas izdržite, sad ću se vratit, znači šole. Oj, ovog ne možu ubiti, jel me seriješ ti? Evo ga. Ponovo se impe. Oj. Ma šanse. Opa, ubij ga. Ne moš. Ne vezi, ali pazi, 5 minuta i 27 sekundi. Nije loše, realno. Nije uopšte loše. Tako da, brat, moje braće, opa, 420 ovih čuda. Sad ćemo... Token doublere. Pa ja, mogu sam... Aj, ne vezi. Znači, bratine, ako ste se pitali, kojeg je doublera što ne dobio, e pa, brat moj, moje braća, zipa ovo, Mortisa. Znači, Mortisa se dobio. Mortisa života mi zna. Mortisa, druže, pogledaj ga, je spreman. Gledaj Mortisa, brata. Znači, gledaj Mortisa, brata. Mortisa. Ej, free skin da ima. Ja. Kako tu, šta? Pa idi tamo, u skinove i uzmi free skin. Op. Jel ima ozbilj? Nemoj me, ima, idi jebi se tam. Ozbilj, ti govorim, evo vidi. Pa vidi, ima, pa šta, koja razli, jedva sam, šta je bolan o razli? Šešir. Jebote, šešir, pust, nisam ni skonto, jebote, šeširć. Hajde sad otvorimo ovije 4 kutice, znači da vidimo šta se tu krije, opa, dobro, ništa, u redu, dobro, super, opet ništa, dobro, ne vezi, realno ne vezi, baš sam zadovoljan, iz razloga tog što sam dobio, znači, nisam se nadao ni sekundi, brat moj, ali jednostavno, znaš ono, kad se najmanje nadaš što ljudi kažu, tad ćeš najprije da dobiješ. Evo nas, i tu je Mortis, braćo moja, znači tu je Mortis po prvi put. Ne volim ja tog bravlara, šone. Po prvi put igram s Mortisom im. Oooo, evo ga Riko. Po prvi put igram s Mortisom, braćo moja, šta će ovo da bude, znači bogat pitaj. Kako će ovo, na šta će ovo da liči, znači pojma ja nemam. Opa. Oj, ma ko će me ubit, znači odmah, braćo moja, pa prvi kill, znači. O, ubio sam ga. Opa, Impe, zamal da me sjeber. Ozbiljno. Ma zamal da me sjeber, šut. Ide ova glupana. Šut, pa, opa. Ne može on tebi ništa. Ma jok. Ne može on nama ništa, ma šta? Ma to je to, bravo, Šone te je ubio, jebaj ga, ali nije jasno kako. Smutan. Što, ko je smutan? Znači, bukvalo sam sad preak, ima mi ovo da mi se vrati health, tako da nikom mi ništa ne može. Jaba, pa ti sad nju upgrade ovo još, jel' de?
Ma od star paver novi buraz, bro. Ja, bravo, parlja, glupana. Uuu, drže ovi budale, ovo gotovi su oni. Opa! Ja, ja, svi mene glupane, ja se uzid zakuci. To je to, ide. Oj, oj, to je to, druže, o, još sam multu bacio džaba, ne vezi. Opa, lagano, buraz. Evo ih ovdje, evo ih ovdje. Ja, vi Frank, aaa. E, duša slatka. Ide ovog. Ma, druže, ma gdje ćeš ti na nas, samo mi reci gdje će. Ma, ma, aaa, ja sam glup. Ne! Nas! Ljudi. Da li me rekao, sere? Znači, ja rekao, nešao se da iskoristim. Slušaj, slušaj, ajde rekao, ajde što sam ja ispunu. Meni je opravdanje prvi put igram s Bravle, ali ti, šta tebi bi? Pa što mi se Jolt nije vratio? Pa šta ja znam? A, lošo, ne moram smo, ne ajde, ajde, još jedna, znači, ispali smo onu prvu nubovi da valja, realno. Znači, ne, realno, gledajući šut. A. A. Gdje smijem ja prilastim? Bježi, Šone, bježim, kako bježim, možeš? Šut. Ja ne mogu da vjerujem. Joj, možda sam ti mogu i pomoć. Aj, mogu si, ti ispobjegao, ti, pa pobje... ti si ispo pip. Pip, pip. Ti pip. Četiri. Šuti, tri, pala. Dva, Šone, ako pogneš sad, dam ću te nogom u glavu. Tu. E, sad ću. Pjebem te život, te poginu ćeš iti, gotov si. Neću, neću, ne brni. Deset. Devet. Ej, ja. Bježi, bježi u pičku, ma, bježi! Moram da bježim, pa ću! Bježi u pip, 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 pip! Bježi u pip, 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 pip! Oj, pola... Smir se, smir, tu, tu, bravo Impe! Bravo Impe! Hashtag Impe pro, braćo, ma je... Ma ne, ma čovjek je preživio! Opa! Ma, druže! Opa, šta ti? Aj! Oj! Jebem ti! Su na... Pa! Ništa. Tu, tu, kao što vidite. To je to, to je to. Znači, dobio sam Mortisa, razumiješ, ispali smo nube... Ispali smo nubovi da valja, jebaj ga šta da se radi, tako da brat moj me braća, ukoliko ste vi uživali ovom videu, lajkujte ga, subscribeujte se na ovaj kanal, to je to, veliki, veliki pozdrav, šenta, vidimo se čujemo uskoro, poj!